Joj, kako mi je dosadno ovdje, 3PO. Nema škole, nema ničeg. Ja ovdje moram da ostanem 24 sata. Nema škole, niti ništa. Ja mogu samo da budem ovdje u kući i da ne šetam. I danas je koronavirus. Pa dobro, ako je sada unutra koronavirus, onda ćemo svi nositi maske, pa ćemo da spasimo tvoju mamu. De? U bolnici. Da, tamo gdje se provozala, onda je otišla u bespin, pa smo svi to htjeli. O, za Boga! Ali 3PO, nećemo nikada završiti posao. Ako nadam se da ne, nećeš ništa uraditi. Ali 3PO, danas imam domaći zadatak. Pre sam dva domaći zadatka uradio. Zna, i uvek možeš nazvati mene i siempre. Dobro, samo me slušaj, Maksebo. Tu budi tu u kauču, idem ja samo da vadim neke škrige. Nadam se da ima još neke ribe koje su prijave škrige. I mrela da se vratim tu za nekoliko minuta. Ostani tu odavde i ne pomeraj se. Ok, Cipio. Uhtavimo. Što ima na tebe? Šta se to čuje? Pa neke reklame neke. Za 10 sekundi ja gledam. Te pitam šta ti to gledaš? Pa reklame neke. Reklame iz nove, pa... A čekaj da vidimo šta tu piše. Pa VPN Master Pro, kao možete da ulogujete sebi virus i onda lakše morate da dobijete vaš telefon. Joj. Joj. Što ne bi bilo povoljno ja da igram neku igricu. Koji aplikaciju idemo? Tata, što neće? Ne otvara se aplikacija. Da vidim. Auuu, čekaj. Maksimo, slušaj me ovako. Šta? Ti imaš oko 53 virusa. 53 virusa imaš na telefonu. A to kako ima level 96. Čekaj. Samo 62 virusa. Strašno. Ali 3PO, da li imaš neki sinonim odavde, neki mikroskop? Šta pričaš? Da li možemo da izlažu zimu napolje? Ne, koronavirus je. Moraš da se družiš sa Arturidom. Pre nego što njemu kažeš da će dozvoliti, ne znam da li će dozvoliti ako nije fanfare. Gle, ček šta? Arturitu, da, nisam uspala da se ispijam, bio sam toliko prijavo koji je isprskao mene zrnom blata. Čekaj, ti si se isprskao zrno blata? Da, i već je prijavo ovdje, cijela prijavština je na mene i virus, koronavirus je tamo. Strašno. Ako misliš dobro, pa šta ako ima koronavirus, možda ćeš ti imati koronavirus preko 1890 dana, preko 1648. godine. Strašno. Ooo, gdje si 3PO? E, šta ima? Radim posao. Arturitu, hoćemo li malo ovdje da igramo, da čitamo knjigu neku? Ma ne, mi ćemo da pravimo haos.
Ne, zauvek ćemo ostati ovde. To je naš aus, tomu siempre. Šta misliš da govorimo? Ha, siempre znači na španskom uvek, znači zauvek. Spremi se i kreći. Jao! A čekaj, što ćeš sa gongsterom? A pusti me, a pa čini mi se okej. A, smrdi, smrdi, vadi nos odavde. Šta se smeš? Ja, smešno, jer smešno. Skloni mi nosinu odavde, pokvarit ćeš mi. Ali je prljava moja noga. Momci. Šta? Jel ti to opet imaš virus na kompjuteru? Ja sam gledao. Ja imam samo okoliko 73 virusa. Plus 84. A ovaj malo prije ima 86. Mak sebo, ma daj. Koliko imaš virusa na mom telefonu? Pa znaš, ti imaš oko 15, pa onda smo mu malo povećali i kaže da je 23. Strašno. Ili je slepac odključao tvoj telefon? Ne, ovo je koronavirus. Aha, znam. Šta se to čuje? Aaaa! Jel je bolje ovo? Ne, a da li, a pogledaj ovako, a da li kreten može da uradi ovo? Ne, a može ovo? Ne. A gde da bolje negde idemo? Znam, odići ćemo da pokupimo mikroskop. Tamo je mesto za sinonime. I tako možemo da pokupimo i da oslobodimo viruse. Ko to kamo kašlje ovde? Ne znam, hajde da pitamo. Ne mogu da verujem kako je zagađeno ovde pitolino. Ja! A Elba neće li samo očisti ovu i ugasi filter odma? O, imam ideju. Čak šta, koju ideju? Mislim, ako ćemo otpustati ovaj smrdi na luk odvratni. Sad nije bolje samo da otpušimo to siempre. Zašto me zoveš siempre? Pa zato što si tvoje ime, ja te tepam. Aha. Pa ovako, ja sam ne android koji može to, ali neki droidi mogu da uđu u zagađeni vazduh. Ti nemaš pluća. A znam, nekad možeš samo da... A čak da vi, alo, prekini da mi čupaš obrve. Ovde je sve bilo zagađeno pitolino. Pada, šta? Šta momci vi radite ovde? Stojimo. A čekaj, što vi stojite ovde? Ne... A, fuj! Gle! On dira njegovu njušku. A, čekaj, što me sklonite? A! Lupi ga po facu. A neću. Zove me na telefon. Da, čekaj si ovo. Šta? Jel se gasi ovo nekako? Pa ako se gasi, pa li... Uj! Ah! Za malo da slušite moje knjige. Dva kupet. Mislila sam da ste vi ovde u mom virusu. Ja sam našao... Ne mogu da uđem u igricu. Daj da ti to popravim. Ah, super. Aha. Idemo u podešavanja. Podesi virus. Navedi nula virusa. I komputacija 1. Dobro.
Ali samo ako očistim ova glupa govna odavde. A tu di tu. Dakle pio. I još jednom kad ti dođem ubiti ti glavu. O, super. Možda će mi doći Jar Jar Binks kod tebe. Kakav Jar Jar Binks? Pa onaj, tvoj kolega, kad se vratio. Znam, Artudito, ali ne možeš tako pobeći od mene. Tripio, da li sam nekad gladan? Samo mi bolje napravi pauzu za doručak. Dobro, znam. Ako imaš noćnu rutinu, onda ću ti pokazati zašto i kako. Tripio! Ali ne može tako da se govori. Moram ja samo da idem, pa ćemo onda ići na polje pa da zagađimo vazduh. Šta? Sa ljudima zagađenje. Kao prvi put moramo da nosimo masku. Kao prvi put moramo da nosimo naočare da bi ne bi zagadile oči. Idite mi suza odate. I ne smemo da kašljemo. Samo moramo biti sigurni. A dobro, znam. Ako je napolju virus, onda ćemo naći jedan način. Pa dobro, mišić, da. Ako imaš neku kreditnu karticu, onda me pozovi i onda ćemo naći svoju mamu. Pa da. Smrdić, Satić, pokaže mi mapu. Da, tu je. U Koruska. Da. A ti pio da te pitam ništa. Mi je za nismo zaboravili doručak. Po doručak. Pa da, najba brinjemo se o zdravlju neka. Pa da sve okej. Okay. Imaš li neku još neku noćnu rutinu? Pa ne, ja imam krastavce na očima i... I ovu kaca da ga daš. Sjempre, znači ja ti govorim stalno i ja ne mogu da budemo sam. Virus je tek počeo, a sjempre. Sjempre, gdje si pobego? Nisam ti ja sjempre! Ja! O, dobar dan svima. Dobro jutro se kaže, okej? Okay? Napolje je ovdje virus i ne mogu ja da udaknem. Pa ja sam nosio sve stvari. Gle, Max, treba što je nosio. Ja imam sebi noćnu rutinu. Tripio. Čekaj da odgovaram na njega. Ali vidite, ja i ovdje samo virus, tamo je filter ovdje da se gasi. Možda ako... Ako ćeš tako ugasiti sebi flamen ili tako neki korić i onda ćeš tako moći da dišiš. A jel idemo neki u restoran? Tripio, ne smaraj me. Pa šta, ja samo govorim, okej, ajmo da idemo u restoran. Hoćeš u Dex? Ne. Hoćemo u Ladi Badi? Ne. Hoćemo li da idemo u Corellian kantina? Ne. Hoćemo li da idemo u Bill restoran? Pa ja sam to tražio. Tamo imaju prelepe hrane. Bolje nego u bioskopu. Pa da, ako imaš mapetni režim, onda ćeš prikazati gdje se nalazi. Jo. Jo, Tripio, gdje si pošao? Evo me na stepenicu. Šta hoćeš od mene, kretenu jedan? Alo, što se spuštaš? Što si se spustio? Odatle. Ja treba da siđem, a ne da se bacim ovdje dole i da te gunemo da ovdje kreten glupi. Da li mogu da te uhvatim rukama? A ne star, brate. A šta hoću? Da ti povučem kanap, da se odlaziš gore i da nikad nećeš pasti.
Pa i mi nemamo konopac. Ako imamo konopac, srećeno. Tata, gledaj! Da. Ovde je koronavirus. Tamo počinje da se zaglavi moja mama. Makse, bude si. Up. Šta up? Gde si? E, pa nikako ne možeš da naćeš. Gde si govno? Pa evo me, tu sam. E, sakrio sam. A, našao sam te. I u Pamperovi je u Triumfu. Dobrodošli u Bile restoran. Ovde možete da pokupite hranu i da radite šta god hoćete. Gospodine Bil. Ćao, Max Rebo. I to znači da si glavni u Corellian kantini. Ovo je Bile restoran. Da, ja sam Bil i dakle prezivam se Rebo. Bile Rebo. Dobro. Smestite se tu u neki sto, pa ću ja malo da čistim ovaj pod da bi ne bi bio prljav. Jesi čuo to, tata? Dobro. Dobrodošli u Bile restoran. Šta hoćete da uzmete i pokupiti hranu na vaše? Izvinite. Dakle, ovo je naš sto, dobro. I ako mi možemo da sedimo tamo, onda imamo mjesto za sedenje ako je ovo bilo restoran. Dobro. Ali koronskan traje veoma dugo. Pa nismo valjda završili. Munte, čupu. Udalji se negde. Okej. Sad je ovo moje mjesto, gospodine. A čekaj, gdje? A. Sad ću ti... A, ne, Max Rebo! Gdje si pude? Sad... Hoću ja sedim ovdje tu, gdje imam nešto. Okej. Uredi. Šta imamo meni ovdje? Da vidimo šta ovdje ima. Friesburger. I Coca-Cola. Ja bih Friesburger i Coca-Cola. Meni me smetas, gospodine! Izvinite, malo sam preterao. O, izvinite. E, sad ću da... čekajte! Ja bih imao gdje mjesto za sedlo. Neću biti niti u Bile restoran zato što je koronavirus. Nije bolje da ja idem u koronavirus ako je Bile restoran. Udarit ćeš mi. Moja pluća. Sad ću da... Ne. Bolje me ako si udario, to je slučaj. Ovo je moje mjesto. Ma nemoj da sediš tamo u ovo bure. Aha, ovdje me sejam. Dakle, šta ima? Ja bi... Veliki cheeseburger 300, a ja bi soko djavoljski. A ja bi friesburger i... I shreps. Halo, gospodine! Šta? Ovo je bilo restoran. Može jedan veliki cheeseburger i sok od jabuke, po znacima navoda. A ja bi šveps i friesburger. Max, evo, pusti mene sad. A dobro! Dakle, sad ću vam dati na brzinu jedan početak. Izvolite. O, hvala. Ali Tripio, da li je ovo hrana? Jeste, ista hrana kao na meniju. Ja volim sir, tata. I... Dobar si.
ukusan si. Znate su meni napraviti ovde jaja, ne su unutra sira. Ah. Dakle, hajde, da li vam možete da ocenite svoju hranu? Pa, hiljadu 10. Jel je bolje sad? Bolje malo sačekajte, ali... ližem sladu. Dobro, ako nećeš biti moj dušman, onda ćeš razgovarati zašto je ovdje koronavirus. A dobro, a zašto ti meni to govoriš? Zato što je bilo najgori i on je hteo da upropasti sve viruse unutra. Nema ništa ovdje. Ali Max Rebo, to nije problem. Mi smo se zauzeli mjesto pa smo ružno ponašali. Ti si ružno ponašaš i ti si najgori na planeti Zemlji. Ti si lažo! Dobro. Ne volim te više do kraja života! Max, lijepo, nemoj da plačeš. Pa to je ti pio. Ali ti si me udario u pluća i moje srce i u glavu i u... Sjepe, nemoj da plačeš. Zauvek ću ti to popraviti. Ali sve je nakaradno. Sve je nakaradno. Sjepe je nakaradan. I ti pio je kreten. I bilo je toliko ludilo. I najgori vikend je u mom životu. Ali Max Rebo, bilo je ludilo. I to je najbolji vikend u kojem smo živeli. Ali gdje nam je naša mama? Nikad ga nećemo naći. Pa ćemo li nekada uzeti? Pa da. Nemoj da plaćaš, bit će sve okej. Ali nije sve u redu. Udario si me u sva tela. I bilo je bolno. I onda si me udario u takva pluća. Ali šta je bilo? Nemaš problema da plačeš. Ružno ponašanje ćeš se tako popraviti. O, dobar dan ti bio. Dobar dan. Imamo jednog boljeg prijatelja, Maksepo. Vi ga ne čujete? O, pa vidite tog Strebera. Pa nadam se da ga nećete uhvatiti posle toga. Ne, on samo briblja non stop. A dobro, ako imaš šanse, dobro. Ali nema šta. Mi nećemo da pravimo pritiske. Mi ćemo da pulsiramo. Da, ali ako znaš, to je bolje, ali... ono... više nikad neću da te vidim tebi! Max Rebo, aj lepo stoji. Ali morate samo mene da me slušate. Kao za kraj, morate mene... poštujete pravila. I kao hintovi morate da pomoći. Ali učitelju, znam da je Max Rebo dobar. Ali ako imate star skif, morate da poletite kod mene, da vidimo šta je njemu u ponašanju. Tata ne, tata nemoj, tata ne! Što ne bi to uradio? Izvinite, ali morate da se vratite mu star skif, to je bolje. Samo vidite za sreću. Tata, zašto? I ti si mene ugurno, budalo jedna! Ej! Što ti meni govoriš?
Ja samo tebi govorim, sjepre i kraj! A onda, ne samo da si ušao u restoran, nego si uskočio u auto bez pitanja! Imaš li ti problema koliko je to loše? Ali Tripio, ne slušaj me! To je gora stvar. Znam. Ali Tripio, nećeš mi tako pomagati. Ja sam ispao takva budala. Nikad više, tata. Nikad više. Ali što? Zašto si ti morao da čuvaš te ljubimce za kraj? Tripio, ne bi me zaustavio za kraj. To je gora stvar. I nikad neću više vidjeti u svom snu. Snam k sebi. I to je veoma pošto. Ali znam kako je to bilo loše. Onda kad smo se utukli, onda je bilo... Ono, znaš. Onda su se plašili ljudi. Pa da, nikad više neće doći kod nas! Nikad više neće doći kod nas! A dobro. Moje mi je srce istropalo! Pa onda je pregasio kamion! I onda je eksplodirao potpuno! I ubačeno je u mikser! Ali u svakom slučaju se jako izvinjavam. Ali ovo je okrutno! Nikad više neću nikada se zaljubim u Gimu i nikad neće odvaliti dar! Znam, i tebi se to desilo. Da, u sred škole, kad smo izbacili! Dobro, ako znaš i umeš, ako znaš, dobro. To će biti u redu. Ima li više šta da se radi? I meni to govoriš. I nikad više neće biti pre!